На пријави и сурење амонијак изашли смо брзо, помагали смо људима, значи у том значи гасу, у том облаку помагали смо људима заедно са саобраћајном контролом и сектором ванредне ситуације, где смо свим снагама и хитној помоћи, где смо чак и ми превозили људе, пошто хитна помоћ није могла превезати људе. Доста су били значи људи хаотични, морали смо значи да дамо се од себе да завршимо тај посао како треба. Са што мањим штетним последицама по здравље људи, значи, и њихове животе.